Mensur Ajderpašić video je utučenu Lunu Ćoganiji koja je slušala pesme bivšeg dečka Slobe Radanovića samo nekoliko metara od drugog bivšeg dečka Marka Miljkovića. Mina Vrbaški i Mensur su odlučili da je priđu i pružaju podršku zbog lošeg raspoloženja. Da tebe nema, niko ne bi postaja, ne budi budala, ali polako, drži do sebe. Seti se kako se zoveš i prezivaš i kako te milioni ljudi gledaju. Ja znam, negde si pogrešila, ali budi svesna ko si i šta si, rekao je Mensur.